učenica, zovem se Jess, a to je moj labubu, a sama sam ga napravila. Šta? Ozbiljno? Pa on je grozan, luzerko. Skloni se s puta, štreberko. Gledajte šta ja imam. To su originalne igračke, labubu. Da, imam 5 komada. Šta to pričaš? Hajde, dođi ovamo. Eto kako izgleda pravi labubu. I za razliku od tvojih, on ne visi na rancu. On nosi moj ranac. Šta? A to je neverovatno! Ojoj! A nisam mislila da u ovoj školi ima toliko bogatašica. O, jadni labubu. A zašto je na lancu? Hajde, kreni, idemo dalje. Moram da te pokažem celoj školi. O ne, labubu, ne odlazi. Baš mi ga je žao. Moram hitno nešto da smislim da ga oslobodim. Da vidimo šta imam. Aha, to je moj doručak. Odlomit ću poklopac i basit ću ga da pokidam lanac. Sklonite se svi! Da, uspela sam. Šta? Kakav je to zvuk? Šta je sa mojim lancem? Moj labubu! Šta? Lanac je pukao, ali ko je to uradio? Da, slobodan sam! Hvala ti puno! Spasila si me! Sada mogu da se vratim kući svojoj porodici! Pođi sa mnom, upoznaću vas! Svidjet ćeš im se! Šta? Gde? Ali ti si moj! Ćao, vidimo se! Ćao, molim! Hoćeš da ti poklonim jednog svog? Ne bre! Pa dobro. Ja, ovaj škola je totalni cringe. Svuda sama sirotinja. Jao. Okej, sad ću svima da pokažem kako se provode pravi bogataši. Ovo u životu nigde nećete vidjeti. I da, direktan pogodak. Što je to? Ko je to uradio? Luzeru? 98, 99, 100. Izgleda da ovo više nije moja loptica. Baš je čudna. Šta je to? Golf u školi? Strašno. Okej, gde je moj neseser? Vreme je da popravim šminku. Počet ću od očiju. Da, stavit ću senke. Zatim nacrtati stelice. Dodati pegice. I obavezno namazati usne. Tako sam Ups, izvinjavam se. Evo mog ormarića. Da vidimo. Udžbenik iz matematike. A kome to treba? Ali ovo je već nešto zanimljivo. Obožavam da vozim skijit. Zahvaljujući njemu u prošloj školi su svi mislili da sam cool. Gledajte šta mogu. I moj glavni trik. Gledajte pažljivo. Ne izgleda da je to nastavnica. Jao! Padam! Ajoj! Kako boli? Zabranjeno je voziti skate po školi. I ne pravim izuzetke ni za koga. Uzmi taj udžbenik i brzo u učionicu. Hajde! Odlazite svi. Čas počinje. Krenite! Gospođice Fibi, a možda biste za mene ipak mogli da napravite izuzetak? Šta je ovo? Novac? Ja se ne kupujem! Zapamti! Marš na čas! Pa dobro. Svako može da se kupi. Pitanje je samo čime? Šta je to? Dijamant? Dobar pokušaj, Molly, ali ne. Idi na čas! Nemoj terati sve da te čekaju. Ova deca me izluđuje.
Strašno! Jau, vreme je da i ja idem na čas. Dakle, deco, danas svi pišete test. I za svaki pokušaj prepisivanja odmah dajem kec. Jel vam jasno? Hajde, možete da krenete. A ja vas posmatram. Baš to trik sa parama nije prošao. Vreme da iskoristim svoj rezervni plan. Tako je dobro što sam se unapred pripremila. U ovoj slamčici imam papirić sa odgovorima. Treba samo da ga izvučem i eto. Dobra ocena mi je u džepu. Direktno ispred sebe vidim metu. Prepisivanje, jeli? Ja to neću dozvoliti. O ne! Bože! Da, uhvaćena si. Upozoravala sam vas. Pala si na ovom testu. Moj plan je mnogo jednostavniji i bolji. Hej, Štreberu, hoćeš li malo da zaradiš? Hajde, reši taj test umjesto mene i požuri. Ja, ovaj test je tako težak. Joj, još mi se i olovka polomila. Gde mi je ranac? Ne, to nije to. Ne, bre. O, kečap. O, to bi moglo da mi pomogne. Da, sad ću da uzmem čakicu. I eto, mogu nastaviti da rešavam test. Još malo. Odlično, ja sam završila. Vreme ističe. Hej, Štreberu, gde je moj test? Daj ga ovamo brzo. Šta? Jedinica? Jel ovo neka šala? Nisam ti za ovo dala pare? Pa kakve šale, draga moja. To je zaslužena jedinica koju si dobila zato što si pokušala da prepisuješ. Poznati su mi svi vaši trikovi. Ne možete me prevariti tako banalnim forama. Dakle, šta je mam ovde? Jasno, neko je ipak uspeo. Izvoli, zaslužena petica. Svaka čast. Jao, ma daj, nema na čemu. Možeš da se odmoriš. A vi učite. Posle škole danas idem na probu. Imam svoj rock band. Jao, to je tako cool. Seme, ti si tako lep. Zdravo, lepotane. Hoćeš li sa mnom u šetnju posle škole? Ili da pođeš sa mnom na sladoled, ja častim. Kakve lepotice. Hej, a šta ti hoćeš? Smetaš mi da prođem do ormarića? Da, izvini, naravno, prođi. Hvala. O ne, moj skejt. Skoro sam zaboravila da ga je nastavnica polomila. Šta sad da radim? Nemoj tako da brineš. Znaš, video sam kako dobro voziš. Izvoli, poklonit ću ti svoj skejt. Čak ću tvoje ime napisati na njemu. Baš bih voleo da vidim tvoj glavni trik. Wow, Seme, hvala ti puno. Tako si dobar. Nema veze, nas dve uvek imamo rezervni plan. Momci, hajmo u šetnju. Da, vodimo vas na sladoled. Neka idu, a bez njih će nam biti bolje, jel da? Ups, ne gledajte, molimo vas. Jao, strašno, hajmo odavde. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao!